Posle finala u taekwondo na olimpijskim igrama u Riju 2016. kada je Tijana Bogdanović osvojila srebrnu medalju, stigla mi je SMS poruka. Jedna devojčica napisala je kako bi volela da i ona jednog dana se bori za olimpijsku medalju baš kao i Tijana. I neverovatno, sačuvao sam tu poruku, ne znam iz kog razloga, valjda mi je bila simpatična, a prošle godine ta devojčica postala je svetska juniorska šampionka u taekwondu i osvojila je drugo mesto na olimpijskim igrama mladih u Buenos Airesu. Nadica Božanić stigla do zlata na juniorskom šampionatu sveta u Tunisu nakon 5 pobeda u kategoriji do 63 kg. Iz Argentine vratila se sa srebrom. Naravno, nisam mogla da znam da li ću osvojiti, ali dala sam svoj maksimum eto, i na svetskom prvenstvu. Malo mi je žao eto, što u Argentini nisam osvojila zlatnu medalju, ali dobro, to mi je veća motivacija sad za seniorsku konkurenciju. Nadica je veliki radnik. Ona je u klubu kod nas već 11 godina, došla je sa 6 godina. Jako redovna na treninzima, posvećena, jednom rečju, idealan materijal za trenera da napravi velikog šampiona. Olimpijski komitet Srbije proglasio je Nadicu Božanić najuspešnijom mladom sportistkinjom u 2018. Pa to je nevjerovatan uspeh, stvarno još nisam svesna toga. Jako mi je drago eto, što pored toliko sportista u Srbiji ja sam eto, proglašena za najbolju. Naravno, to će mi puno značiti i još više će me motivisati u daljoj karijeri. Takmičarka taekwondo kluba Imperium iz Zemuna ima veliku podršku klubskih kolega, među kojima je i brat Dušan, također reprezentativac. U Buenos Airesu nisam uspeo da osvojim medalju, izgubio sam u borbi za medalju u poslednjim sekundama. Možda nije to bilo meni suđeno, ali moje sestri je svaka čast na osvojenoj srebrnoj medalji. Podrška porodice mi najviše znači, oni su uvek tu uz mene. Eto, imam i brata koji je zajedno uspešan sa mnom i dosta me gura i na takmičenjima i na pripremama i dosta mi pomaže. Pa nemam popusta. Ja jako se udaramo, ne popuštamo, zato što jače radimo na treningu, to će nam lakše biti na takmičenju. Za uspeh je potrebno mnogo toga. Između ostalog, talenat, upornost, dobar trener, sreća i velika ljubav prema sportu. U ovom slučaju, prema taekwondu. Pa volim ga zato što eto, treniram od početka, ima taj neki adrenalin. Zahteva dosta truda i rada eto, da bi se izborio za neki svoj cilj u životu. U tome možemo i da uporedimo život sa strane. Pomaže mi eto, da stvorim tu neku naviku i da steknem taj neki osjećaj za takmičenje. San svakog sportiste i san svakog trenera su olimpijske igre i tako dalje. To je jedan cilj kome težimo na tom putu. Nadam se da ćemo napasti svetsko seniorsko prvenstvo koje će se održati u Manchesteru. Probaćemo skupimo bodove da probamo da uđemo i u prvih 6 za olimpijske igre. To će biti jako teško, ali ostaje Pariz 2024. kao neki realan cilj.